Pa ona nije mora da uvežba. Ajde. S početka moramo prođemo sve. Ajde. Se podsjetim. Sad ti naš da dolaziš u buku. E, ajde. Filipe, udarit ću te. Dobro, ajde Filipe, cupkam ovde kao reper. Pa da. Opa. Ja da čekam pingvine. Dva, tri, četiri, pet. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Aha. Mislim se. I? Pa što sam ja išla levom? Ovo je najretar, to je baš retar. Ne, pa ja ću potpuno. Čekaj, moramo iz početka, ja možem taj pokret. Ne, ajde iz početka, ozak. Koja noga prvo ide, desna? Desna, ali gledaj, mora da bude ono kao ozak. Ali hoću da stanemo svi u ravni ili da idemo kako god? Da stanemo svi onako, kosto? Malo u stranu, jer ti desno idu u stranu. Ajde. Vraćaj nas, ajde. Vraćaj! Lupate dva puta, niste lupali. Bolje ovak se vraćam. Nije lepše ono da ga vučem u kuklinu. Tap, tap, tap. Budu se kliza, nemoj da stisnu. Ajde, zadnji. Hej, zemljo, propustaj me. Sad ide skok. Ne, kako skok? Skok? Skok, onaj. Ajde. Sad su šamani. Sad ide šta? Na šamani. Čekaj da stane mi! Pa ti to ću. Au, toplo mi je.